Na sceni nam je Goran Selaković. Ima 25 godina, dolazi iz Novog Sada. Da vidimo kako razbija tremu na početku. Makar zadnji put peva. Tu mu je supruga i... Sergej sin. I si... Sin Sergej. Sergej, aha. A vi ste mu? Snajka. Snajka. Kako ti zoveš prijateljom? Kaže Andrej. Andrej. U haljini belo i stojiš ispred mene. Da si večno moja, govoriš pred Bogom. Na meni od sreće suza bi da krene. Jer znam da ću život proživeti s tobom. Ovaj dobro peva. Podižem ti veo i nežno te ljubim. Ko anđeo beli, nasmejana ti si. I onda u znoju istog sna se budim. Shvatam da odavno više moja nisi. Evo širim ruke ove, još ti duša ime zove. A u srcu večna zima, minut traje sto godina. Zorica mu dala, Stežo mu dala, zna ta stara. Sutra kad oči sklopim, bar da dođi javit će ti ovaj mesec šut. Da me vidiš makar za njih. Dobar, dobar. Tata, kako je? Kaže da sam sam. Šta znači to? Dobro? Po dobro, da sam. A, dobro. Imamo R i N upaljeno, ko žiri je, dobro. Publika ga prati, on ne vidi ni publiku, ne vidi ni žiri, nikog ne vidi. Odavno je puklo to srce od stakla. Odnela si osmeh i svu moju sreću. Evo dugo stojim na vratima pakla. Jer ga sada zaspim, budim... Isto peva ko Aca Lukas. Evo širim ruke ove, još ti duša ime zove, a u srcu večna zima. Da, bravo, evo ga, od tamo ti se sigra sada. Uvek se polako topim, a sutra kad oči slopim, bar da dođi javit će ti. Imamo četiri, jel? Falimo još jedna. Daj... Pa ne. Pomolite se, dajte malo pozitivne energije. Ajde, dajte malo navijenja ovdje. Srđo, Srđo, ajde, da, da, ajde, da, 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 da. I ovo srce će nam isključiti. Tako bile, tako. Ajde, od skakanja ajde, ili od treme? Od čega će isključiti srce? Od treme, od treme. Vidimo mu noge. Samo, i oni mu vidi samo noge. Evo širim ruke ove, još ti duša ime zove. A u srcu večna zima, minut traje sto godina. Bolet se polako topim, a sutra kad oči slopim, bar da dođi javit će ti ovaj mesec čut. Da me vidiš makar za njih put. Mi smo se svi ovdje jako zabavili, ali ono što naše kandidata vjerovatno zanima jeste koji je ishod. E pa, jedan glas je samo nedostajao da on prođe dalje. Produkcijo, šta imate da kažete? Pa evo ja da pitam Šabana, on jedini nije udario, pa da čujemo zašto. No, meni se lično nije svidjela interpretacija, istini za volje. Da. Nije bilo tu, sve su to neke polovične, negde do pola dođe, neke fraze, te pevačke. I onda kad je očekujem da će doći prava, dođe negde do pola, to već mene ne može da zadovolji moj kriterij. Ali mislim da je pesma tako da je on dosta ovako dobro Acu Lukasa, Acu Pejovića, pardon. To moguće, ja nisam slušao tu pesmu od Ace Pejovića, ali ja očekujem Triler. Da se, mislim da je Aca to otpeva. Ne znam, nisam siguran, ali opet je to... Pa dobro, mi pesmu znamo i znamo interpretaciju Ace Pejovića, mi ćemo ga... Normalno!
Evo ga, odlazi on sa scene, vraća mikrofon. Evo ga, trči ka nama, ajde ga dočekamo ovdje, lepo stanite ovdje, svi. Ajmo, Gorane, ulazi, ulazi, samo prođi ovdje. Dakle, čestite, hvala. Dobro, čestitamo. Čestite ti, Sergij. Ajde, ljubim, bravo, ljubim, ljubim. Dobro, evo, Jota ste tu, ovaj... Svaka čast, Gorane, samo malo se okrenite ako možete vamo. E, tako, fino. Zdravo, Gorane. Dobar dan. Kako si? Odlično. I živio se. On je inače moj najbaterija riječ. On, jel da? Posle, posle on. Posle Sergija, da. Evo, evo, vidite kako se spremamo za Zvezde Grande. Kako si igra? Mali jaki. Malo guzam. Evo, to, to je taka igra. To je buduća nam. Dobro, zašto Zvezde Grande? Pa jednostavno da bi mogao da isplio na površinu moru muzičara današnje u Srbiji.